Poštovani gledalci emisije Izaberi zdravlje, dobroveče i dobrodošli u još jedno druženje. Sa posebnim zadovoljstvom večeras najavljujem vašeg i našeg gosta prvi put u našem studiju, naravno, ali persona koja izaziva silne reakcije u proteklim mesecima, tačnije rečeno, mnogo više nego ranije, otkad smo u epidemiji COVID-19. To je doktor medicinskih nauka, Milorad Stefanović, dobro nam došli. Hvala vam, dobro vas našli. Ja znam da je sa vama, ako tako mogu da kažem, dosta teško pričati, jer mnoštvo je pitanja, a ova emisija je ograničena. Zato bih zamolila da se mi lociramo na onome što je izuzetno važno i što treba da zna naša javnost, a što je vezano za ovu infekciju, kao što rekao. Da li je lek, da li je suplement, da li je nešto što je poznato ili nije poznato, a zove se ivermektin. Ivermektin. Da. Pa ivermektin je jedan lek koji se dobija na prirodan način. Na ime ivermektin je u stvari proizvod jedan koji se koristi za lečenje kako ljudi, tako i životinja, protiv parazita. Ivermektin je u stvari, zove se avermektin, ta aktivna substanca, i taj avermektin je proizvod bakterija, mikroorganizama koje žive u zemlji, i to vrste streptomices. Ne, sad, streptomices možda kod ljudi zvuči onako malo poznato, jer upravo iz tih bakterija streptomices je svojevremeno izolovan opet molekul koji je poznat, ja verujem, ipak najširoj javnosti, kao lek koji se zove streptomicin. Znači, za streptomicin mislim da smo manje više svi čuli, i za streptomicin je svojevremeno dobivena Nobelova nagrada 1952. godine. Ja sam započela ovu priču sa vama tendenciozno, sa ovim lekom, jer su priče različite u javnosti, malo se zna, malo je pravih podataka, malo je pravih informacija, a ono što je suština svega toga, to je u stvari vaša isključivost, ako tako mogu da kažem, koja proizilazi iz naučno-istraživačkog rada, a to je da u svakom živom biću, kada se naruši imuni sistem, u stvari bude problem. Pa jeste. Znači, od mikroorganizama, koji su naši veliki neprijatelji, pogotovo od kako ih mediji na ovaj način demonizuju, od silnih miliona i miliona mikroorganizama, postoje samo nekih 200 koji su za ljudski organizam potencijalno patogeni, odnosno potencijalno ugrožavaju naše zdravlje. Međutim, tih 200 mikroorganizama, a nekih bude i 200.000, a nije, ne bi mogli da urade ništa ako je naš imunološki sistem, naša dinamika našeg imuniteta u ravnoteži, što podrazumeva da i naši mikroorganizmi koji se nalaze u nama i na nama, kojih je oko 2 kg, što se mase tiče, znači nije zanemarivo, u ogromnom broju, ti mikroorganizmi takođe moraju da budu ravnoteži. Znači, naš imunološki, dinamika našeg imuniteta ne zavisi samo od naših hromozoma i našeg limfoidnog sistema i naših limfocita, B, T, nego zavisi i od ravnoteže našeg mikrobioma. Znači, naših mikroorganizama bez kojih mi ne bi mogli da budemo živi. Vi tvrdite kako je svaka hronična bolest u stvari zapaljenska. Da. Hoćete da objasnite to? Pa, kod hronična bolest se javlja kada se tkivo ne obnavlja. Znači, kada se tkivo ne obnavlja kako bi trebalo da se obnavlja, onda dolazi do hronične bolesti.
E sad, ne znam koju hroničnu bolest da uzmemo, možemo da uzmemo, recimo, ajde kažemo, visok pritisak kao hronična bolest. Evo. Znači, do visokog pritiska dolazi zbog toga što naši krvni sudovi prestaju da budu elastični, a prestaju da budu elastični zato što se nešto odlaže u sluzokoži krvnih sudova, znači u unutrašnjem delu, u lumenu krvnih sudova, i to što se odlaže čini da je promer krvnog suda manji, a pošto to nešto se odlaže može da se stvrdne, onda ti krvni sudovi više nisu ni elastični. I sad jednostavno razmislite, ako imate jednu cev sa promerom od fi 1 cm i tu treba da prođe 100 litra vode za minut, pa onda smanjite tu cev na pola cm, pa opet treba da za 100 litra, je li tako, prođe za jedan minut 100 litra vode, onda će taj mlaz biti mnogo veći, mnogo jači. Što znači da je pritisak mnogo veći. I to se dešava kod krvnih sudova. E sad, šta dovodi do zakrčenja krvnih sudova? Pa dovodi, kao što rekao, to što se nešto odlaže, a to što se nešto odlaže može se odlaže samo onda kada je sluzokoža krvnog suda hronično zapaljena. Znači, bez hroničnog zapaljenja nema nikakvih ateromatoznih promjena, nikakvih kalcifikacija, ništa svega toga. Vi ste u nameri da se specijalizujete, a moram reći da ste obišli svet što se tiče školovanja i imali priliku i privilegiju možda da budete na prestižnim univerzitetima u svetu, izabrali oblast za koju, ako tako mogu da kažem, malo se zna. Ne mislim među vama u zdravstvu, nego u široj javnosti. To je praktično ta baro medicina. Znamo samo da se primenjuje kod onih bolesnika koji imaju hroničnu bolest, kao na primjer dijabetes, pa kod nas se onda to osvežava, da kažem, organizam. Ali objasnite vi to nama narodnim jezikom zapravo, šta je to, u čemu je tu specijalnost? Pa, pošto sam bio nezadovoljan na način na koji se pristupa lečenju bolesti, bio sam nezadovoljan zbog toga što je očigledno, ako čovjek obrati pažnju, naravno je očigledno, ako ne obrati pažnju, onda može i slon da stoji ispred njega pa ga ne vidi, ali je očigledno da se uopšte ne uzima u obzir sposobnost organizma, tela, ćelije, zbira ćelije, je li tako, cijelog tela, da se obnavlja. Također se ne uzima uopšte u obzir sposobnost tela da se isceljuje. A onda me zanimalo bilo da li postoji neka oblast iz medicine koja se bavi time, odnosno koja pospešuje isceljenje tela bez lečenja, bez lekova. Znači, da li to postoji? I koliko je meni poznato, ako postoji još nešto, neko kaže, jedina oblast medicina koja se time bavi je baromedicina. Znači, tu se dešava da vi čoveku dajete visoke koncentracije kiseonika, određeno vreme. To vreme ne može da bude beskonačno, jer kiseonik kao takav također može da proizvede zapaljenje ako smo previše dugo izloženi njemu. Znači, vi ste sat, sat i po, dva sata izloženi visokoj koncentraciji kiseonika. Vi ste tu pod povećanim pritiskom, tako da taj kiseonik može da se rastvori u našim telesnim tečnostima, znači ne mora da se veže više samo za eritrocite, nego se on se rastvori, i vi dobijete jednu situaciju gde čovjek da ima neki problem, opet zapaljenske prirode, jer tako omogućavate da na mesto gde je problem u telu, u tkivu, imate 7 puta veću količinu kiseonika nego što bi to inače bilo moguće prirodnim putem kada se kiseonik, jer tako, rasprostire po telu preko crvnih krvnih zrnaca. I tako možemo da vidimo kod gangrene da se zaustavlja gangrenozni proces jedino primenom kiseonika, baromedicinom,
Što znači da taj kiseonik omogućava organizmu da se isceli, da tkivo prestane da propada. Zanimljivo vaše tumačenje je oko razvoja i sazrevanja imunog sistema. Da, znači što se tiče imunog sistema i njegovog sazrevanja i razvoja, to onda sad moramo da se zapitamo kada je potrebno i da li je potrebno nešto preduzeti da bi imunni sistem sazrevao. Znači, postavlja se pitanje da li mi sa nekom naukom danas kojom raspolažemo i kojom manipulišemo pre svega, znači pitanje da raspolažemo na pravi način, da li mi možemo sa tom naukom da na bilo koji način pospešimo sazrevanje dinamike imunološkog sistema, uopšte sazrevanje živog organizma. Ajde, moramo da razmislimo malo. Znači, mi smo znači, živi organizmi postoje na ovoj planeti, kako kažu, milijardama godina, fino. I sada, među tim živim organizmima su, eto, i ljudi. I sada, to je reče da je isprepleteno svi ti živi organizmi na planeti, reče da je isprepleteno je u stvari potcenjivanje. To je u stvari jedno polje. To je jedno polje. Jer ne mogu parametri ni da se pobroje, niti da se prepoznaju. Znači, to je jedno polje. E sad ovako, znači, mi živimo sad u tom jednom polju, kao ljudi, gde ima i životinja, i biljaka, i mikroorganizama. I vi sad mislite da možete da unapredite tu ravnotežu, što se tiče integriteta ljudskog zdravlja, tako što ćete veštački, na neki način, kao da stavite neki aditiv u benzin, znate, stavite neki aditiv u benzin i sad motor bolje radi. Pa to možda može sa motorom da se radi. Ali sa živim organizmom, da vi koristite neke aditive, kako bi taj živi organizam, jel tako, uspeo na neki način da postane imun na uticaj tog polja u kome život jeste, to je jedna hipoteza koja je, nažalost, postala naša stvarnost. E sad, ja mislim da bi trebali tu hipotezu ozbiljno da razmotrimo i čini mi se da ovaj trenutak politički i svetski u kome vlada ova, ne znam, psihoza u vezi ovoga nekog navodnog virusa koji će da pobije celu planetu, mislim da je to dobar trenutak da preispitamo još jedan puta dogme medicinske koje smo do sada bez pitanja prihvatili. Hoćete da iskomentarišete genetiku i epigenetiku? Koja je razlika? Šta je suština toga? Pa kada govorimo o genetici, prvo opet da podsjetimo na one naše mikroorganizme, kojih ima preko, ima hiljade i hiljade, znači 10-12 hiljada, broj sve više i više raste, različitih mikroorganizama, jednočelijskih mikroorganizama, koji zajedno sa nama čine, je li tako, naše telo. Znači, što se genetike tiče, mi imamo ljudski genom, to jesu 23 para hromozoma, to jesu 3 milijarde, jedan puta sam rekao bio 3 miliona, tu sam se zeznuo, 3 milijarde baznih parova, koji sadrže neku, ajde da kažemo, informaciju, kako se kaže, ali mi, pored te genetike, takođe u našem telu, je tako, pliva gomila genetskog materijala ovih mikroorganizama. Tako da mi nemamo 3 milijarde baznih parova, nego mi imamo 300 milijardi baznih parova. Tako da pričamo o genetici, o ljudskoj genetici, totalno je besmisleno pričati o ljudskoj genetici, ne uzimati u obzir i genetiku mikroorganizama, bez koje naša genetika uopšte ne bi mogla da funkcioniše. Znači, mi smo mnogo kompleksniji i mnogo složeniji, sami time složeniji, nekompleksniji, složeniji od onoga što se nama priča. E sada, kada govorimo o genetici i ajde da kažemo ono što se naziva evolucija,
ne volim taj izraz pretjerano, pošto je stran izraz, i nosi u sebe neke implikacije koje nisu baš ispravne, ali da stvar skratimo na neki način, da prenesemo ono što si me pitala. Genetika ima svoju dinamiku i rekli smo, znači, nije samo naših geni, nego i geni naših, je li tako, saprofita, odnosno mikroorganizam koji žive sa nama. I ta dinamika se uči tako što se kaže da mi imamo tu nekih 30 i kusur hiljada gena i da su sad ti geni zaduženi za to da se napravi neka belančevina, neki protein. Inače, to ima veze i sa ovom vakcinom, pošto tu hoće na neki način također da proizvode neki protein, jel tako, koji će, taj protein se u ovom slučaju zove antitelo, jel tako, od tih B limfocita neki protein koji zove antitela, i ta antitela treba kao da se vežu za taj virus i da ga inaktiviraju. Znači, geni prave neke proteine. To je zvanična priča. Međutim, nije baš sasvim tako. U stvari, uopšte nije tako. Totalno je drugačije. Suština je da naš genom ima manje jedinice, spominjali smo ih jedan puta, nukleozome, od po 148 baznih parova. I vi morate zamisliti sada da je u pitanju jedan klavir. Znači, imamo 3 milijarde baznih parova, imamo tu neke ove nukleozome koje imaju po 150, da zaokružimo, nema veze. I vi sad imate jedan klavir od nekoliko miliona dirki. Kako vi mislite da možete na neki način umetno da pospešite sad tu harmoniju od nekoliko miliona dirki? Ili sve što možete da uradite jeste u stvari da razbaždarite tu melodiju, tu harmoniju, i to razbaždarenje te harmonije, te melodije, tih miliona dirki, a tako, koje čini naš genom, dovodi do toga da dolazi do zapaljenja. I opet se vraćamo, je li tako, na zapaljenje kojim smo počeli. Vraćamo se do bolesti. Jeste. I bolest, naravno, i kad kažemo bolest, šlagvort, odlično ste mi dali za sljedeće pitanje, da li se medicina bavi uzrokom bolesti? Medicina, evo kako funkcioniše medicina. Medicina funkcioniše ovako. A to tek od 20. veka, pre toga nije bilo tako. Znači, to je relativno, ajde da kažemo, pošto se leče ljudi hiljadama godina, znači, ovo je relativno nova stvar, ta alopatska, takozvana, zvanična medicina. Ona kaže ovako. Za svaku bolest, da bi bila priznata kao takva, moramo nađemo jedan uzrok. To je jako zgodno. Jer kad nađemo jedan uzrok, onda možemo da sintetišemo jedan lek za taj jedan uzrok. Znači, uopšte ne razmišljamo o tome da ono što možda nam pomogne se možda nalazi opet u tom biopolju, možda u nekoj biljci, jedna biljka koja nema jedan sastojak, nego ima stotine, pa i hiljade sastojaka, pa zbir tih sastojaka nama pomaže. E sada, ako mi tako razmišljamo, onda nikad nećemo moći da dizajniramo nikakve lekove. Znači, lek mora bude jednostavan. Jedan molekul, jedan hemijski element za jednu bolest. Tačka. Drugim rečima, medicina kao takva onemogućava danas kakve jeste, da li kroz etičke komitete, da li kroz pravila nekih svetskih organizacija, da li kroz... ukratko, vama su ruke vezane. Vama su ruke vezane da ispitujete da li postoje prirodne mogućnosti gde vi možete, prepoznajući vrstu zapaljenja, što se ne radi. Znači, medicina, recimo, pričali smo sad malo pre o visokom pritisku, on će za to zapaljenje da ti prepiše 100 mg aspirina. Pa da li će ti 100 mg aspirina da spreči zapaljenje? Neće. Ali smanjit će mogućnost da se prave neke konfiguracije trombocita, pa da dođe do nekog koaguluma koji, ne znam, može ti zapuši neki krvni srd, pa dobiješ srčani... Znači, medicina se uopšte ne bavi zapaljenjima.
uopšte se ne bavi zapaljenjima, jer ako bi se bavio zapaljenjima, onda bi morali da ide sa tim putem i da kaže, ok, šta uzrokuje zapaljenje? I hajde onda to što uzrokuje zapaljenja da uklonimo. Što bi bilo vrlo jednostavno. Ali se ne radi, nažalost. I sada, naravno, pošto mi ne možemo sve da dotaknemo sve teme, a mnoštvo, i ja se nadam da ćete vi biti u buduće gost ovde u televiziji Sunce, hoćete da generalno kažete vaš stav, šta kako u ovom periodu sada, COVID, infekcije, COVID-19, kako god da nazovemo, epidemije, pandemije, šta Filipove korone. Kako da se vladamo? Samo da kažem za epigenetiku jednu rečenicu. Epigenetika, na primjer, funkcioniše ovako. Naprimjer, jedan deo stanovništva iz nekog razloga, iz neke nemaštine ili neke loše rodne godine, naprimjer, je postila. Postila znači da nije unosila velike količine namirnice i određene namirnice koje su preskupe, odnosno koje su deficitarne, kao recimo životinski proizvodi, nije unosila da bi preživala, jel, da bi se dobilo kilogram mesa, morate potrošiti 4, 5, 6 kilograma biljnih namirnica, znači da biste dobili 1000 kilokalorija mesa, morate potrošiti i 5, 6 hiljada kilokalorija, tako, biljnog porekla, pa onda je to malo neracionalno ako nema dovoljno hrane, tako, pa onda uzimate te kilokalorije kroz biljke. I evo, na primjer, šta se primeti? Ljudi koji su, ili određene zajednice, koje su iz nekog razloga zbog loše rodne godine, da li je to Norveška ili Irska, se hranili na određen način, što bi moglo se poveže sa postom, njihovi, pa sada i unuci i praunuci, imaju, na primjer, po 2-3 puta ređu incidenciju, ređe dobijaju, recimo, na primjer, šećernu bolest. Kako je sad to moguće da unuk, jer je deda postio, ima mnogo manje šanse da dobije šećernu bolest. I to 70% manje šanse da dobije šećernu bolest. To je epigenetika. Znači, vi nabaždarite te dirke na klaviru, tih miliona dirki, vi možete nabaždarite na jedan određen način, a to kako ih nabaždarite, ako je u skladu sa prirodnim redom, znači ako je u skladu sa prirodom, to se prenosi dalje kroz generacije. S druge strane, možete to raditi i obrnuto što se danas radi. Danas nas razbaždaraju, svim i svačim, i sad ćemo doći do toga da vi kada imate već šećernu bolest ili probleme sa štitnom žlezdom ili bilo koje drugo hronično stanje ili Alzheimer ili bilo koje drugo stanje koje je u stvari posledica degeneracije tkiva i degeneracije zbog nedovoljne obnove tkiva, vi ćete to epigenetski sada u negativnom smislu da prenosite na sledeće generacije. Zato će biti sve više i više ljudi koji će imati hronične bolesti, a to je nešto što mi znamo. To je nešto što mi znamo, ali mi to znanje ne primenjujemo, a moram reći da je to znanje sad o epigenetici, evo na ovom primjeru, recimo kako se prenosi, verovatno hoće da se oboli ili ne oboli od neke ove hronične bolesti. Mi to znanje se jako trudimo da lekarima koji studiraju, studenti ne studiraju, da ne prenesemo. Znači, ovo što vam ja sad pričam, to ne piše, nažalost, u zvaničnim udžbenicima medicine. Ali ako imate vremena, je li tako, ako ste besposleni, je li tako, pa imate vremena, a zanima vas tako nešto fundamentalno, onda vi možete to da nađete u radovima, u medicinskim radovima, raznih instituta, raznih univerziteta i da povežete u jednu celinu, ali to niko ne radi. To niko do sad nije uradio. Šteta. I naravno, pitanje koje ne mogu da to obiđem, a to je, na jednoj strani imamo, kako kažu, zdravstvenu struku ili stručnjake koji pričaju o jednoj određenoj vrsti bolesti ili tako mogu da kažem o jednom određenom stanju na jedan način, a na drugoj strani imamo sučeljavanje drugu grupu koja to oponira. Gde je u stvari istina svega toga i koliko je medicinska nauka živa, koliko je elastična, koliko se menja, da li je to samo doktrina ili ne?
Da. Pa, ajde da, da svako sam zaključi. Naprimer, sad kažu da su ovu vakcinu, dalje Pfizer ili neka druga, nije bitno, ispitali na nekim našim institutima, da li je to Batut ili se zove nekako drugačije, nije bitno, i oni su ustanovili da ta vakcina je tako bezbedna. Dobro. Moramo se zapitamo da li mi raspolažemo tehnologijom da mi proizvedemo tu vakcinu. Jer ako mi raspolažemo tehnologijom da mi proizvedemo tu vakcinu, onda bi valjda mi trebali da proizvedemo tu vakcinu, a ne da uzimo od drugih. E sad evo u čemu je fora. Ako ti nemaš tehnologiju da proizvedeš tu vakcinu, onda i nemaš tehnologiju da prikažeš da je vakcina bezbedna. Znači, to jedno bez drugoga ne ide. Tako da, ne znam kako da nazovem te njihove izjave, osim notorna neistina. Što se toga tiče. Znači, ti ljudi su zli. To su zli ljudi i oni iz kojih god razloga, da li je u pitanju novac, da li su u pitanju kompleksi, da li je u pitanju da su ucenjeni, ti ljudi su jako, jako zli i oni svesno, evo kao što ja sad sedim, svesno, ja pretpostavljam da svesno, ne mogu verujem da su toliko nesvesni, oni svesno daju preporuke koje će da koštaju živote ogroman broj ljudi. Samo da vidimo koliki je taj ogroman broj ljudi o kojima pričamo. Kažu da je planeta prenaseljena, stvar za diskusiju, tvrdim da apsolutno nema nikakve šanse da smo prenaseljeni, ali nemam sad vremena za to. Ti ljudi planiraju da smanje broj stanovnika, da li na zlatnu milijardu, da li na 500 miliona, da li na 100 miliona, ajde se zadržimo na onih 500 miliona, recimo, da treba polako da se smanji broj stanovnika na zemlji. U odnosu na postojeći broj stanovnika zemlje je to 6%. Ajde sada da ne bude apstraktno, pošto to ceo svet, pa 500 miliona, pa je to mnogo, malo, pa ima puno Kineza, ajde da prevedemo na Srbiju, da nama bude kod kuće ovako to onako prepoznatljivo. Znači, ako nas ovde ima 7 miliona, iako treba da bude 6%, znači nas treba da nas bude nekde oko 40 do 50 hiljada. Znači, ljudi, znači, zamislite ovako, u Srbiji treba da bude 40 do 50 hiljada ljudi. I ovi dušebrižnici, je li tako, koje rade za belosvetske ubice, nama daju savete kako treba da se sačuvamo. Mislim da posle ovoga nikakav komentar ne bi bio umesan. Sve je jasno. I meni ostaje zaista da zahvalim što ste odvojili vreme i došli da budete gost u emisiji. Uz, naravno, molbu da napravimo još neku emisiju o aktuelnim temama, kojih ima mnoštvo, kojima se vi bavite, a koje večeras zbog kratkoće vremena nismo u prilici da obradimo. Još jedan puta hvala.